Zovem se Miloš. Imam 27 godina i ceo život živim u istom selu u Sremu. Ovdje se svi znaju. I svi znaju šta si radio, čak i pre nego što to uradiš. Radim kao administrativni referent u opštini. Dosadan posao. Papiri, pečati. Ali ono što niko ne zna, jeste da sam ja čovjek koji zna previše o ljudima iz ovog sela. Znam ko bije ženu, znam ko krade subvencije, znam ko je pregazio čovjeka pre 10 godina i nikada nije odgovarao. I znam jedno, pravda ovdje ne stiže sama. Te večeri sam se vraćao kući, prečicom, pored starog salaša, mjesto koje svi izbjegavaju. Kažu, tu se zemlja ne obrađuje, jer nešto ne valja. Na sred puta ležala je sveska. Crna, bez naslova, bez ikakvog znaka. Papir unutra debeo, čudan na dodir, kao da nije iz knjižare. Prva strana je bila ispisana ručno. Ona čija imena se ovdje upišu, neće dočekati jutro. Nasmejao sam se. Seljačka glupost, nečija bolesna šala. Ali nešto me je nateralo da listam dalje. Druga strana. Ako se upiše ime i jasno zamisli lice, ishod je neminovan. Treća strana je bila prazna, kao da čeka. Te noći nisam mogao da spavam. U glavi mi se vrtelo samo jedno ime. Radovan Jovanović. Čovjek kojeg svi u selu znaju. Čovjek koji je tukao sina do bolnice. Čovjek koji je podmitio policiju. Ne budi lud, govorio sam sebi. Ali ruka mi je već držala olovku. Upisao sam ime. Bez namere. Bez vere. Samo iz besa. Zatvorio sam svesku i bacio je u fioku. Ujutru je cijelo selo bilo blokirano. Hitna pomoć, policija, Radovan Jovanović mrtav. Srčani udar, rekli su. U snu. Seo sam na krevet, ruke su mi se tresle, otvorio sam fioku, sveska je bila tu. A ispod imena pojavio se sitan tekst koji ranije nije postojao. Prva presuda izvršena. Tada sam shvatio nešto to me je sledilo u kostima. Ovo nije predmet, ovo je test. Nisam nikome rekao, ali selo je već počelo da šapuće. Bog je stigao Radovana, pravda kad tad. A ja sam znao istinu i mrzeo sam sebe, jer deo mene je bio zadovoljan. Te noći sam čuo šuštanje u sobi, ne korake, ne disanje, nešto što ne pripada čoveku. I tada sam ga video. Nije imao lice kako čovjek ima, više obris, oči koje nisu gledale, nego merile. Koliko još imena? Pitao je glas koji nije koristio usta. Ko si ti? Izustio sam jedva. Ja sam ono što ostane kad čovjek pomisli da je iznad drugih. Pogled mu je pao na svesku. Ti pišeš, ja samo gledam. Sutradan je selo počelo o drugom čovjeku. Lopovu, silovatelju, lažnom dobrotvoru. Imena su mi dolazila sama, ali sa svakim imenom počeo sam da gubim nešto svoje. San, apetit, mir i najgore od svega, počeo sam da verujem da ja znam bolje od zakona. A to je trenutak kada svaki čovjek prestane da bude čovjek. Nisam više pisao imena svake noći. Ne zato što nisam imao koga, nego zato što sam se plašio koliko mi je postalo lako. Ranije bih razmišljao, vagao, sada. Samo bih otvorio svesku i ime bi se već formiralo u glavi. Počeo sam da se pitam, da li ja biram ili sam izabran. U opštini se pojavila patrola iz Mitrovice. Ne zbog Radovana, ne zbog jednog slučaja. Zbog obrasca. 5 ljudi. 5 prirodnih smrti, svi sa istom prošlošću. Jedan inspektor mi je posebno zapao za oko. Nenad Kovačević. Nije mnogo govorio, slušao je. I gledao ljude u oči duže nego što je pristojno. Kada je došao red na mene, osmehnuo se. Vi ste ovdje dugo? Ceo život, rekao sam. Klimao je glavom, kao da sam rekao nešto mnogo više nego što sam hteo. Te noći sam sanjao svesku. U snu
nije bila prazna. Stranice su bile ispisane mojim imenom. Ispod, datum koji još nije došao. Probudio sam se mokar od znoja, a on je stajao u ćošku sobe. Plašiš se? Rekao je mirno. To je dobro, još si čovjek. A šta ti dobijaš od ovoga, pitao sam. Nagnuo je glavu. Ja samo gledam kako se ljudi lome kad dobiju moć bez granica. Počeo sam da testiram granice. Pisao sam ime čovjeka kog nisam poznavao. Samo sam čuo priče. Ništa se nije dogodilo. Stranica je ostala prazna. Tada sam shvatio. Nije dovoljno znati ime. Moraš znati istinu. A istina je u selu skrivena u tišini. Nenad je opet došao. Ovog puta kod mene kući. Čudno je, rekao je gledajući moje police. U selima ovakvog tipa zlo ne umire samo. Pogledao me pravo u oči. Neko mu pomaže. Srce mi je tuklo, ali lice mi je bilo mirno. Misliš da je to neko odavde? Ne, rekao je. Mislim da je neko ko misli da radi pravu stvar. Te noći nisam pisao ni jedno ime, ali sveska se sama otvorila. Na praznoj stranici pojavila su se slova. Ako prestaneš, neko drugi će nastaviti. U tom trenutku sam shvatio najgoru mogućnost. Nisam ja opasnost. Opasnost je ono što dolazi posle mene. Posle Nenadove posjete, kuća mi više nije bila ista. Svaki šum je zvučao kao korak, a svaka senka kao dokaz. Svesku nisam dirao 2 dana. Držao sam je zaključanu u staroj metalnoj kutiji ispod kreveta, ali sam je osjećao kao da me posmatra iz tame. On se nije pojavljivao i to me je plašilo više nego kad jeste. 3. noći sam popustio. Otvorio sam kutiju. Sveska je bila otvorena, tačno na sredini. Na vrhu stranice pisalo je: Postoji ime koje moraš da napišeš. Progutao sam knedlu. Ko je? Šapnuo sam. Stranica je ostala prazna, ali u glavi pojavilo se lice. Nenad Kovačević. Zatvorio sam svesku naglo. Ne, rekao sam naglas. On nije kriv, ali glas u meni je šapnuo drugačije. Ako te otkrije, sve se završava. Ako nestane, sistem ostaje slijep. Prvi put nisam razmišljao o pravdi. Razmišljao sam o opstanku i to me je slomilo. Sutradan sam saznao da je Nenad našao nešto. Jedan mladi policajac iz sela mi je uz kafu rekao tiho: Inspektor misli da je neko iz administracije umešan, neko ko ima pristup podacima. Osmijehnuo sam se. Ruke su mi bile ledene. Te noći on se vratio. Sedeo je za stolom, listajući svesku kao knjigu recepata. Zanimljivo, Rekao je. do sada si sudio drugima, sada sudiš sebi. Ja ne mogu da ga ubijem, rekao sam. To bi bilo zlo. Podigao je pogled. Zlo je počelo onog trenutka kada si odlučio da budeš sudija. Ustao je i prišao mi blizu. Pitanje nije da li smiješ. Pitanje je da li možeš da živiš ako ne upišeš to ime. Počeo sam da gubim vreme. Satima sam sedeo, gledao u praznu stranicu. Olovka mi je bila u ruci. Ruka mi se tresla. U jednom trenutku učinilo mi se da se ime već pojavljuje samo od sebe. N. Bacio sam olovku. U tom trenutku telefon je zazvonio. Nepoznat broj. Javio sam se. Miloše, rekao je glas, znam da si ti. Srce mi je stalo. Znam i da se ne radi o običnim slučajima. Ako grešim, umreću prirodnom smrću, zar ne? To je bio Nenad. Vidimo se sutra, rekao je. Samo nas dvojica. Veza je pukla. Te noći nisam spavao. U snu sam video sebe kako stojim pred ogledalom, ali odraz nije bio moj. U ruci je držao svesku
i pisao moje ime. Probudio sam se vrišteći. Ujutru je na naslovnoj strani lokalnog portala pisalo: Inspektor Kovačević doživeo kolaps, u kritičnom je stanju. Nisam pisao njegovo ime, ali sveska je bila otvorena, a ispod sitnim slovima stajalo je: Sistem ne trpi oklevanje.